Gospodine Pančiću, 26-17, sad moramo vam priznamo, radi se o ekipi koja ima jači budžet, u sportu budžet odlučuje, glavu gore, vaša ekipa je izvukla maksimum, gledali smo posle duže pauze jednu dobru utakmicu, pravu prvoligašku. Ja se ne bih složio s vama. Ekipa Kuća odigrala su ono što igrao na uve. Znači, to je jedna ekipa koja ima obaveze da upadnu u prvu ligu, tako da se stano po njih i treba njihov mjestić je to rekao i preutakmi. Sami smo znali i u bodovnim jednostima na tabeli kako su. Mislim da su izgubili jednu utakmicu i prema tome one znaju što radi. Međutim, mi smo totalno zatajali, počeo od Gomana do Hila. Sve koje su ulazile u komentarstvo, nijedna nije pružila ni 30% ono što zna. Tu smo pali totalno, zbog čega ne znam. Imali smo i ono što treba i u petak i u četvrtak smo se jednostavno gledali da ćemo da igramo, se borimo maksimalno. Možda smo se borili, ali to nije imalo nekih ostala i rezona da se vidi da smo negdje krenuli. Dosta omaša, mi smo sad imali 18 prodatih lopti ili šuta u prvom vremenu, da ne pričam za drugo. To je ekipa Kučeva, znala da iskoristi, ima strašnu ekipu, bolju od našeg decima, 2-3 puta, ali šta je tu je, izgubili smo, nekad smo igrali loše pa smo dobijali, ovog puta smo igrali očajno, izgubili smo potpuno zasluženo od ekipe Kučeva. Glavu gore, radi se o mladoj ekipi, vi imate dosta mladih igrača. Ja sam rekao da kraju samo, ja sam i rekao, one plaču, šta ima plačite, gotovo je završeno. Idemo dalje, Smederevska Palanka nas očekuje u subotu, ekipa mladosti, da mi njih pobedimo i da budemo drugi ili treći, to je najbolji. Hvala lepo.